Ovaj avgust, na koji smo svi pali na popravni iz leta, kružimo u našem električnom BYD Build Your Dream automobilu, bežeći od rekordnih temperatura. Stigli smo na Mali Dunav, ogledno dobro, u zelenilu, i na vožnju vremetlovom u praistoriju našeg grada. Imamo dejt sa momčilom Antonijevićem, narodnim travarom koji zna svašta, pa čak i koji je čaj zaštitni znak Beograda. Momčilo, hvala ti puno što si gost u potrazi za dobrim duhom grada. Doveo si nas u zelenilo. Nego šta? Mnogi ljudi kada pomisle na Beograd uopšte ne percipiraju da Beograd ima razna čarobna mesta na obodu svoga grada. A gde se mi sad trenutno nalazimo? Mi smo u Malom Dunavu, koje je jedno neverovatno mesto i toplo preporučujem svima da dođu ovde, zato što je prava kombinacija prirode, nauke, istorije, bez nekog trash momenta u koji često možemo da skrenemo. A ja dok sam organizovao, zapravo 5 godina unazad, organizujem školu poznavanja lekovitog bilja i dešava se u Beogradu i onda ljude vodim nedeljom da idemo na izlete negde gde možemo gradskim prevozom ili jednostavno da dođemo. Veliko ratno ostrvo je jedno neverovatno mesto, toplo preporučujem svima, gde žive divlje svinje, ima svašta tu koje stalno preplivavaju pa ih vidimo kod ušća. Lipovačka šuma je takođe jedno potpuno posebno mesto u kome stvarno imate taj osjećaj vekovne šume, a zapravo je jako blizu grada. Tako da pun je Beograd još uvek tih malih zelenih ostrva. Nekad se malo i plašim da ih pominjemo, da ih ne bi da neko ne dođe na ideju da ih unapredi i poboljša. Tako da ovde je još uvek to divno. Ovde je vrlo specifično zato što ovde možemo videti da istorija našeg grada seže duboko u preistoriju, u vinčansku kulturu. Tako je. Beograd je jako dugo, hiljadama godina, jedno urbano mesto i ovo je zapravo među prvim urbanim civilizacijama. Naši preci, uslovno rečeno, iz Vinče su planski gradili svoja naselja i zapravo ta naselja su napravljena iz prirodne potrebe da love te ogromne ribe sa Dunava koje nisu mogli sami da izvade. Iako je ta cela civilizacija nastala oko ribolova i ribe, biljke su istigrale jako važan deo njihovim životima i mene uvek to zanimalo koje lekovite biljke su koristili naši praistorijski preci. Mi recimo sad sedimo u krošnji vrbe. Vrba je inače prababa aspirina. I ona u sebi sadrži ta salicilna jedinjenja koja zapravo Bayer kasnije stavio u aspirin, ali ona zapravo deluje snažno protiv bolova. I kažu da su ljudi primetili to njeno delovanje tako što su labudovi kad ih boli vrat grickali vrbu, pa kako su ljudi znali da labudove boli vrat, to sad ne znam, ali je vrlo interesantno da recimo u Srbiji imamo potpuno naučno dokazano da su se susreli Homo sapiens i Homo neandertalicus u Sićevačkoj klisuri. Tu su pronađeni različiti ostaci različitih biljaka koje su oni koristili. Pa tako znamo da su neandertalci upotrebljavali hajtičku travu, crni slez, lan. Dakle, sve te biljke se koriste hiljadama godina unazad, tako da je to vrlo interesantno meni kao narodnom travaru. A kao narodni travar, šta bi mogli biti zaštitne lekovite trave koje su nekako povezane za Beograd? Meni bi prva asocijacija na Beograd uvek bila lipa i to je zapravo drevno svetodrvo naših predaka starih Slovena. I zapravo lipa je bila drvo boginje majke i to je boginja majka išla u pratnji krave Zemun, po kojoj grad pred Beograda nosi ime, i njena biljka je bila majkina dušica i njena biljka je bila lipa. I to je vrlo interesantno zato što su vrlo dobro uklopljeni mitovi i verovanja o biljkama sa njihovim delovanjem i onda recimo znamo da se to boginji majci su se molili ljudi, odnosno žene, primarno u vreme najvećih epidemija, kolera, tifusa, kad smo sve drugo isprobali i zapravo sve te biljke deluju i antivirusno, antibakterijski, imaju svoje delovanje, a i u
U našoj tradiciji hleb se mesio sa lipovim čajem umesto sa vodom. I taj miris Beograda, ako bi trebao da ga stavim u jednu neku olfaktornu kategoriju, Beograd bi bio lipa. Da. Pa znači mi kad pijemo čaj od lipe, mi suštinski pijemo beogradski čaj. Pijemo beogradski čaj, lipov tej, kako bi rekli Vojvođani. Srbi su uvek više naginjali kafi, nego što su naginjali čaju kao biljci, mada su i jedna i druga, i čaj i kafa došli relativno kasno, nekom 16. 17. veku u Srbiju, ali taj neki proces druženja, pričanja, to je uglavnom ovde vezivano za kafu. Tek sa ovim belogardejcima je došao pravi čaj, ali mi koristimo jako mnogo biljke u lečenju, što je vrlo interesantno i onda ima ta izreka da Srbi piju čaj samo kad su bolesni, ali nije to zapravo tako. Mi imamo ogromnu tradiciju fermentisanja i meni je žao što se tome ne govori puno. Moja drugarica Jelena Belgrave, koja živi u Londonu, Beograđanka je, koja se bavi fermentacijom, mi je neke jako zanimljive stvari otkrila o tome. I nekada su se u ta davna drevna vremena pravili fermentisani napici, kao što je medovina, koja je alkoholni, fermentisani napitak od meda i vode, koji se davala majkina dušica, korijandar, ali se pravila i bezalkoholna fermentisana pića, što mnogo pre kambuhe, kombuče ili kako je sad svi zovu. Ali u zapadnoj Srbiji je recimo to vodnjika i to je napitak koji je izuzetno inteligentno napravljen. Pravi se na jesen od divljeg voća, divljih jabuka, divljih krušaka, šipurka, trnjina, gloginja, drenjina i prirodnom fermentacijom ti zapravo čuvaš sve vitamine koji se nalaze u tom voću i u tom zimskom periodu kad nema dovoljno svežih namirnica, ti multivitaminski napitak konstantno unosiš, a pritom kad zahvatiš, to se pravi u buretu na velikom, kad zahvatiš 2 litra, dodaš 2 litra vode i onda za 2-3 dana imaš ponovo jedan perpetuum mobile biljni, tako da ta vrsta onog što je danas vrlo moderno, fermentisanih pića je duboko ukorenjena u našu tradiciju. Pa smo mi pomodari? Nismo. Jesmo. Ali, znaš, mene uvek to nervira kad kažu agroturizam. Kakav agroturizam? U Kušićima i Katićima seoski turizam postoji, pre nego što su i ga izmislili u Toskani, ljudi su tamo dolazili da kupe šljive i plaste senom. I mnoge stvari tako kada bismo, one koje su kao sad trendi, zapravo su duboko ukorenjene u našu tradiciju. Ja stalno govorim da su naše čukumbabe bile vegani dominantno više od 200 dana godišnje, zato što su to postovi koji su se strogo poštovali i baš su se hranile onako po tim najsavremenijim tradicionalnim principima, lokalno, sezonski i tačno ono što ti treba, što si ubrao svojom rukom i tako dalje. Što je danas nam deluje kao New Age, ali zapravo je od uvek vrednovano i cenjeno. Ovo je kratki format, tako da ću samo da te zamolim da nam daš predlog gde bismo sve mogli da idemo da pronađemo dobri duh grada. Ja bih savjetovao svima koji dođu u Beograd prvi put da odu na Silose. Tamo smo napravili jedan medonosni vrt i tamo se rađa magija. Pored Dunava se to takođe dešava i nekako pokušavamo da tom energijom matice pčele napravimo, živimo jedan prostor koji je potpuno urban. Ali savjetujem ljudima da odu i u Botaničku baštu zato što mogu tamo da vide svašta. Savjetujem im da odu u Arboretrum Šumarskog fakulteta na Banovom brdu. Arboretrum je napravljena šuma, nije dakle divlja, pored ove Lipovačke koja je divlja. I savjetujem im da odu u neku od kafana beogradskih, ali neću sad da ih imenujem, zato što znaš kako je Momo Kapor pričao, ako kažemo koje su, sad to će neko da dođe da pokvari, znači raspitajte se dobro gde živi dobar duh Beograda, idite tamo zato što je taj kafanski trenutak jeste dobar duh Beograda. Naravno, pozivamo vas i da nam vi pišete na e-mail adresu dobriduhgrada@buro.rs i sada ćemo da izvršimo jednu menjažu.
mi tebi print koji možete naći, on je besplatan i možete doći do svog primerka, tako da posjećenje putovanjima. Hvala, divno. A ti ćeš meni svoje znanje, samo da ću. pokažemo pre nego Aha. što mi napišeš posvetu. A vidimo se u sledećoj epizodi i ko zna gde će naš električni automobil BYD da nas odvede u sledeću avanturu. Tako da ostavite zdravo i uživajte lipov čaj, može da se pije i hladan i topao. Može da kako se je pije preporučljivo. hladan i topao. Kad ste prehlađeni i topao, kad je leto i napolju 40 stepeni, vi ga ohladite. A sa limunom ili bez limuna? Može da se doda limun i može se doda med i to lipov med bi bilo idealno. Dakle, lipov čaj, lipov med i ladovina. Vidimo se u sledećoj epizodi. Svako dobro. Hvala ti. Hvala i tebi. Bilo mi je zadovoljstvo.